Ma sve je otišlo Božju mater. Više će me koštati popravka nego da kupim novo auto. Poslednje pare mi je uzela šlep služba. Šta ćeš ti ovde? Jesam ti rekao da ne dolaziš od danas? Dobio si otkaz. Ma ne govorim tebi. Ne govorim tebi, ne. Ako bih kupio polovne dizne, pa da prepariramo zamajac, pa to će da košta kao Svetog Petra Kajgana. Nema. Dinar, brate. Ajde, brate, bar sedi sa mnom malo da popričamo i evo. Nema nikoga od jutru, da ti kažem, nikoga nema od jutru. Sedi, sedi. Hoćeš malo vinjaka. Ajde, ajde, dobro za dobro jutro. Gle. Ej, evo. Ej, bre, ja sam radio u preduzeću našom državom vama. A došli ovi, otpustili me. Kao tehnološki više, znaš. Ja im kući kažem ženi. Kaže, no ode, kurva ode, razumeš, samo ode, nema veze. Jebe se mi, evo ti još malo, nećeš. Ja se, brate, razbolim. Razbolim se, ko govno se razbolim. Još malo. To je jebe. Tako, sam, sa Žućom. Žućo, gde si Žućo? Dođi Žućo. Šta ti misliš? Ko sam ja? Šta misliš? Ti misliš da ću ja da provedem godine sa ludakom? Alo bre, pa ti nisi normalan, ti proganjaš moje prijatelje. Zašto ćutiš? Pogledaj me. Ne, ja ne mogu, ne mogu, ja odlazim. Sad je sletao. Sad će da krene kod tebe u kancelariju. A znam čoveče, znam, ja bih volio da sam tu, ali moram u ambasadu. Ej, nema potrebe za nervoze, molim te, gledaj. Pa, sve ćemo još jedno da pređemo polako. Kako je, znači polako prelazimo sve, još jedno i još jednostavnije. Evo ga sad čoveče, čekaj. Umrla je.
Ne, stani!